Alan, but tell him. Alan, would you stay this? No. 2020. godine sam zacitao sebi da ću upoznati što više ljudi i da ću imati što više iskrenih odnosa. Ali gledam po tome, prošla godina baš i nije bila uspešna. Iako sam upoznao dosta dobrih ljudi, većinu godine sam proveo sa gucom u stanu. Dobro, mislim, meni je bilo divno, ali kao pričam o tome što, o mojim ciljevima i... Gledam, bilo mi je lepo, ali kontante. Ti si džubre. Sada je već odavno nova godina, a meni su ciljevi ostali isti. Zato sam odlučio ću da provedem 24 sata sa strancem u autu. U pitanju je Amin. Doduše, on nije potpuni stranac, družio sam se nekoliko puta sa njim, ali ko još normalan provede 24 sata sa osobom koju jedva poznaje. Kada već spominjem auto, prošli put smo ovaj zavradili u Citroenu. Vreme je za upgrade. Mislim da ne može biti veći upgrade od Tesla. Bukvalno najsavremeniji auto. Uživajte u avanturi koje sam ušao pun optimizma, koja se na kraju ovako završila. Moram nešto da uradim, zbog što imam ova priča happy ending. Ja mislim da se rastanemo, mislim da je to happy ending. Ali nema potrebe da žurimo, tako da vratimo se na početak. Obukao sam sve najudobnije, moje pidžamu, zelene skijaške čarape. Kad si na jedno mesto 24 sata, bitno ti je samo da ti je udobno, to je to. A vas dvojica mi nećete fati, mali demončići. Nije, moj drago reći. 24 sata... Znači, ceo dan moramo da izdržimo, znači moramo da spavamo, da ustavimo sutra... Koliko puta možemo u WC da idemo i to? Koliko stane ovo flaš? Amir je kupio grickavice. Ja sam kupio vodu, ja sam ljudi na dijeti, Goc i ja imamo filozofiju, ako ne možemo da smršamo, neće moći nikad ni da kupimo Tesla sebi. Zato ja mogu da jedem. Ne, ovo je zadnji put da si otvorio vrata danas, razumeš? Oh shit. 3, 4. Ajde. 24 sata počinje. Mi je već teško. Ajme jest. Problem kad voziš Teslu, pešaci bukvalno ne čuju auto i ne mogu se sklone. Ja ću Big Tasty Chicken obrok. Ne, fuck, neću to. Zaborio sam dijete. Neka salata, ima neka spiletiram nešto. E, ljudi, ja sam promenjen čovek. Baš me zanima kako ti držiš tako da jedeš. Zdravo. Ovo je godno. Kako smiješ to, kad će sam vola. Da, mnogo je čudno. Za ovo je stvoren autopilot, kad je gužva, kad stoje auti, gdje živi smor, mrzite da daješ gas, puštaš gas, daješ, puštaš gas. Čuli smo se ljudi s muđom, dream car, bukvalno. Hoće muđe da proba ovaj Tesla pis samo pre neki dan. Imamo napaljenu bateriju, idemo do muđe. Zašto nam se može? Uvjeti ljudi, čitavaj čmunjeve, pored puta. Znači, nemoj da verujem, brate. Gle, nešto su ubili se kod čmunjeva. Šta radiš, brate? Pa valjda on zna di njegov salaš. Kako je dobar, vidi. Tebi se sviđa druge Tesla. Tuđe sledeće. Kod komšije zelenija trava. Šta ćemo sada, kako ćeš da uključiš punjenje? Šta misliš, mogu preko kroz getpack da... Ja ne verujem, brat. Lažeš da ćeš uspeti. Čekaj, ne mogu jednom rukom, sad ću go probati. Jesi uspeo? Može, ja ću da izvadim charger i vratit ću ga nazad, eto, da budemo equal. Kam posao na... Viš da smaći to. Šta? Viš da ne mogu? Brat, jedno sam se vratio nuk. Ajde, igram igricu. E, da, znaš šta sam dobio kao pitanje, Q&A? Rekli su mi da ne valja, kao da se igraju igrice, pošto se točkovi stvarno okreću. Mrdaju se točkovi. Stvarno? Mrdaju se točkovi. Pa to ne valja, brat. Uraz, bukvalno si zadnji, znači, katastrofa, brate. Pa ne, bez autopilota, ne, ne znam da vozim, brate. Lagano, brate. Uraz, gledaj kako se radi to, pogledaj. Pogledaj. Pogledaj! Prvi, brate, prvi! Oborio sam ti rekord, brate. Muđe u gužvi, ne znam šta ću sad sa životom. Ja otkažem klip. Ja otkažem sve, bukvalno. A spavamo opet ovdje. Sad viš kako to profesionalci radi. Ja moram ovdje propuzim, brate. Brate... Ne me gledaš u dupe! To je to, prošao si? Spadaju mi gaće, brate. Pa ovo je sad najlakši deo. Ajde! Pa nema šta za ćao ubusta ovo, brate. Možeš, moraš. Si uspio? Blagodno. Ali sad je problem kako se vratit nazad. E, to je meni bilo mučenje.
Pa neću moći, brate. Moraš se rotiraš. Ti si meni uvalio za otvaranje. Ovo je drugi put da me stavljaš u gepe kamile. Bra. Ja ne mogu ovaj sokrenem, brate. Ja ne mogu ovdje proći. Nema šanse, brate. Evo kad zapadim, gle. Kada ga. Koža moja. Panorama moja. Ti se nisi ogrbao nijednom? Ne. Znaš koliko je meni bilo teško da se erotiram, koji sam duplo manji od tebe. Jesi ti jedno već, a pokazati ga je već prošao. Da, već sam i prošao kroz volan ovde. Bravo. Nemoj izlazati. Gle budale. Gle budale. Ja ne mogu da verujem. But nothing is the kind of dope since before I was dro hoes and designed the clothes. I ain't saying that. Evo sad je mlad... Zašto mi je mladenoc? Da bacimo smeće. Da. Bukvalno. Moram da nađem nekog koji ima dobro srce da vam pomogne, pošto ne možemo da izađemo iz auta. Jesi ti gladan, brat? Ti si gladan? Da. Ja ne, brat, ja neću biti gladan još 2-3 sata. Ko imaš Tesla, ideš tako sporo. Kako lepo mota, brat. A sviđa mi se što nije nikako naglo, neko baš je onako podmazano, brat. Brate, ja ovako nisam romantičan i sa gocom. Znači, gle, ovdje gdje se mi vozao, brate. Samo se plašim da ne probijem bateriju, znači ste znači? Ovdje je brutalno, brate. Brate, koliko je romantičan. Hvala ti za ovo. Imam neki trenutak ili šta je sad ovo? Ej, nemoj tu, ja hoću da letim sa dronom, a ovo da ne zakači moje kabel. Idi malo u rikvrc. Ja ne mogu da verujem. Ode. Ode, vrati, ja ne verujem. Koga ti pomeraš sad, a? Da. Sam mogu bolje. Brate, pro. Pro. Pazi ove kablove, molim te ispred nas. Oj, oj, da. Čekaj, čekaj, vidi ovo, joj. Gdje je on? Nemoj pas, ostavio sam na Instagramu da ljudi pišu šta da radimo u autu, pošto kao ti imamo sat trena da ubijemo. Nismo bacili smeće još uvek. Obarajte ruke. Si spreman, ja sam mnogo jak, igra sam tenis. Odbira, daj. A imaš bolji ugao i to, gledaj kako ja držim ruku. Ne, tebi bolje, pa što ti zatvoreniji. Ja sam otvoreniji. A ti vučeš cijelim tijelom, a ja, gdje da ja vučem. Bolje je kad si zatvoren. Čekaj, zeleno, zeleno. A nemo lomljenja zbogova. Moram lomljenja zbogova. Ma se slupam, ali ja ću pobeć. Ja mogu da držim ovo, pojdi. Epo, ja svakam, izvinio. Dobra, ajde. Jedan smo kvite. Igraj ti igrice. Mojim papir, mala kran, sve. Čin, čin, jedan. Fuck. Čin, čin, nula. Pobedio ste. Ne se, kako dobro igra. Brutalno. Vidim svadbu. Pevajte najglasnije što možeš. Imaš neku omljenu pesmu. It's the Ti si držao motiku u ruci ga. Motika je šta? Ajoj! Šta je motika?
zakopavanje kukuruza i biljaka i... A, to jesam. Hov, na engleskom. Da, jesam. Tada smo na Instagramu postavili da ćemo da radimo taksi sljedećih sat, dva. Postavljamo pitanje koji gore tačno dobio pare. Tako je. Molite, postavljaj teška pitanja. Hoću, ne brinu, imam ja za to spremno sve. Možda da gledamo znači. Aha, evo izlazi. Ajde, mu skači. Dobro, dobro, došli u Cash Taxi! Jedini taksi koje nagrađuje! Jel ti imaš pitanja, ja nemam? Imam. Mislim, koliko je udaljeno, udaljen mjesec od zemlje, trenutno? Od prilike. Od prilike. Ali trenutno. Da, pošto se svaki dan to menja. 3 miliona kilometara. 3 miliona, niste blizu. Da pogađa dok ne pogodi? Da, dok ne pogodi. Tipa 830.000. Manje? 420.000 kilometara. Uf, koliko si blizu. 400.000. 400.000. Bravo, osvajate. Neću, bravo. 40 dinara. 40 dinara. I moramo da imamo jedno pitanje, niski start se zove. Ne, znači moraš lakše pitanje da daš i onda imaš 4 sekunde da govoriš na pitanje. Znači opet neka astronomija ili šta? Ma, može. Ej, ne. Koji je glavni grad švajcarski? Ženeva. Znači svi misle Ženeva ili Cirih, ali je Bern. Bern je najveći kanton. Imam ja jedno pitanje, a u stvari dva su, ali vezana su. Znači, aj, prvo pitanje je koliko boja ima dugo? Sve. Tri. Znači niste prošli prvo pitanje, znači prvo pitanje. Šta, nema sve boje? Pa nema sve boje. Nema crne. Koje? Crna nije boja. Ljubići, najčešće, kako ste čudan odgovor dali, ti si rekao sve, a rekao tri. Sve boje je tačan odgovor. Sve boje je tačan odgovor. Koje boje je, da kažemo, svetlo sunce? Sve boje, znamo već. Ali gaće god. Ne, stvarno, koje boje? Pa sve boje. Nije. Bele. Samo pa to su sve boje. Ne, ali vidi. Znam. Pravo si. A on ima kao zvučnike s polja. Znači nek čuješ da nije kao... Da, nije prava truba, da je zvučen, da. Može prdi. Pa ne znam, mislim, valjda može. Znači da to sve zavisi od kod zakona. Ja sam jednolik uvijestavio, bra. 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 Pa što si bio u Cash Taxi? Si skonto mi još uvijek nismo išli u WC. Brate, a meni si piša, iskreno. Ej, na 10.000 subscribera možda praviš specijal ili žurku. Baš kažem mami svakamu čast, ono, jako sam ponosan njega. Kao da je juče imao 0 subscribera i... Ali fazon prekriče bi. Ali se dobio ono bronz za YouTube? Za 10.000 subscribera? Ne, 100.000 dobio. Na 100.000? Zamislnik nezadovoljno što ima 10.000 subscribera! Ako gledate ovo, znači svi subscribera. Šta ćete pisati na play buttonu? Hvala, siću za 100.000 subscribera. Evo, ova dvojica. Dobro večer, dobrodošli u Cash Taxi. Jedini taksi koja naplaćuje i nagrađuje. Znaš, obično čujemo, znaš, auto koji dolazi sad, kako ćemo da čujemo gdje je... Aaaa, nema. E, morate se vezati. Birajte temu za pitanja. Kola može? Može. Može. Daj nešto drugo, Ako promašite pitanje, dobijete smeće koje trebate da bacite posle. Pošto mi ne sam izađem iz kola, a pogodite, dobijete pare. I prvo pitanje za 40 dinara. Ole, evo, ovo je taksi na budžetu, nemojte tako, moramo za gorivo da čuvamo. Na kojoj nadmorskoj visini je budva? 800 metara, 800 metara. No, ljudi, budva je na moru. Wow, dobijete smeće! Daj neko pitanje za kola, viš da im ne ide. Za kola? Gde je proizveden ovaj auto? Kalifornija. Pošto se dvojica, morate da podelite to. Gde je keš? Model X ispred nas. Ja vozim svaki dan po BG, nikad nisam video Teslu bukvalno BG. I od kad sam ja došao za Teslom, svi odjednom. Ne znam odakle vratiti. Da ne bude, posle nije iznos meći. Koliko se piške od 1 do 10? Od 1 do 10 nekih 22. Znači sad da se zapali Tesla, ja mogu da ugasim požar, bez zezancije. Toliko mi si ide u WC. Žao nam ljudi, moramo da prekršimo, moramo u WC. 2 minuta. Nismo toliko dobri do garda, pišemo u bočice. Ja nisam izašao od jutra, znači. Ajde ti, ustani prvi pa ću snimiti tvoju reakciju. Nemoj, ne osjećam noge ga. Ja bi sad trčao sprint. Nicht wohl nicht,
das Herz an dich lang, die dir am Herzen frisst. Ich sah mein Lieb, wie sehr du elend bist. Šta gledaš tamo? Krompir i salata. Brate, ja mislim da si prekršio ovde nešto. Nikad neću kupiti Tesla. Hoćeš mi ti biti uvijek drugar? Vozit ću te do kraja života. U autu imamo i ne vidi se li tu je teleskop. Međutim, ne znam koliko vidite na kameri, kao da je maglovito oblačno malo i ne vidi se zvijezde, a ne vidi se ni mjesec, a baš smo htjeli večeras da gledamo mjesec. Puno bežimo iz BG, da li negdje bolje klima. Amil je imao ideju da isprazim danas skroz bateriju i ostavim 140 km. Da vidimo šta se desi kad isprazniš bateriju Tesla. Lano, čim izađeš iz BG-a. Pogledaj sad ove lampe, ošte nisu takve. Ošte nije magla oko lampe, pogledaj. Bukvalno zagađen vazduh u BG-u. I evo, izašli smo na 200 metara iz BG-a i već vidimo zvezde. A mjesec bi trebao tamo. Eno ga ispred, brat. Gledaj koliki je, brat. Da, da. Moram da čitam da izađemo, a? Moramo, brate, ovo nema... To je to, pored auta smo. Amel, inače, starija verzija Luke je obožao svemir. NASA spremna. Koliko si ti strastven oko ovoga? Ja bi umro za ovo. Ima neka prijava da se ide na mjesec. Nadam da neki milijarder Kinez. Japanac. Japanac, da. Izvinjavam se. Vodi 8, nije random ljudi, ali mogu svi da se prijave da budu jedan od tih 8 ljudi, znači oni da biraju ko će biti jedan od tih 8 ljudi. Naravno, on je napravio aplikaciju, pisao im je mail. To jest, ako njega izaberu, on mora da potpiše ugovor da postoji, vjerojatno će on da umre na tom putu i da je on kao okej sa tim. I Amel u fazonu da je 80% da će umreti, da je 100% da će umreti, on ide. Da naciljam je samo da... Naciljam je oko, da. Kao da to plota od ljudi što lože tamo. Tako je, tako je. Mnogo je vrh, nisam očekio da će ovako biti. I ruže. Sabrali smo objektiv, brate, i kameru. Jako je moćno. Bliže smo tom trenutku da će biti prazna baterija, da vidimo šta će se onda desiti. Sad smo snimali test da smo prazne Tesla do nule. Ta nula u stvari nije nula. Ima mnogo do prave nule. Vidjet ćete sve, snimali smo klip za njegu kanal. Neću ništa vam pričati, samo pogledajte ovu scenu. Dve budale koje u 2 ujutru, 3 ujutru, na IKEA parkingu guraju Teslu koja ima neku poluručnu. Znači, to je sve. Neverovatno. Jes sad. Ne! Brate, ko košta ovaj Nintendo? Ili ću tvoj da slovim sad, ili ću kupim novi da treniram za kjer. Kakav je osjećaj, brate? Brate, ovo je prva partija, mislim ono... Ti biš biti bolje od mene? Biće svakako. Ali daj neki vremenski period, ja meni se ne igra do 7 ujutra. Još jednom. Precijelim YouTube-u. 3 ujutru, IKEA, Beograd, u Tesli, punimo se, igramo... Kako se zove? Reći punimo se. Kaže punimo auto, molim te. Igramo boomerang, kako se zove, boomerang veggies, ne znam. Ja ću sad njega da pobedim i siguran sam u to, evo... Znači, nema šans. 100%. Pojedi svoje reči. I tako ljudi se osvaja Tesla auto, znači sve što se treba da uradite je da vežbate jednu igricu 6 mjeseci i zazovete jednog arogantnog vozača Tesle. Kad pobedite, Tesla auto je vaš. On sad ide u IKEA da kupi sebi biciklo. Ajde, jednu partiju igram u Neru. Odvek sam hteo vaspitano kjera, vrat. Vredi je rizikovati. Idem, vrat. Idi po Neru, vrat. Još jedna, vrate, pobjeda. Napunio sam svog rok Tesla do kraja. Ajde, pustiš ti jednu partiju. Neću, pustiš. Hoću da prekineš, da namještaš. A ja sam bukvalno igrao možda 10 puta. Je, igra si 10 puta juče. What the fuck?
šta to znači. A viš ima vi iPhone. Ten seconds. Ti sad restartuješ u suštini, da? Ugasio se, vrat. Kako spali sada? Šta je? Treba da se upali, to piš. Ja, tako smo mi ugasili auto. Ne možemo što da ga palimo, a traži nam je servis. O, jako. I pun auto još. Znači da je baterija prazna, ali je pun. Še jako, a? Oh my god. Ej! Excuse me. Kucaj, kucaj black screen, brate, kucaj šta zveš, ajde, googluj. Brate, ovo je ozbiljno. Ovo je baš ozbiljno. Čekaj, daj li ja googlujem, brate. Hard restart sa 30 sekundi da držiš. Držao sam minut, bukvalno sam držao minut. Minut si držao? Minut sam držao, bukvalno ovako minut i kočnicu i ovako držao minut. Znaš koliko sam se ja usro sad? No, I don't care, znači samo ekran mi daj. Jebote, znači black screen of death smo imali. Da, to sam i ja googlao sada, kad sam ukucao Tesla black screen i on mi iskoči death. Ja kao, oh my god. Da, a još i on. Oh my god. Aj, šta smo očekivali, brad? Šta smo vi sve danas radili? Živjeti. Ne mogu da verujem. Igramo se naučnika sa Outmode 55.000 eura. Nov, nov, brate, znači lik je nov. Najgore što je tebi ta ideja, pa patiš ti, ja nisam bio protiv te ideje. Da. Ne, ne, sad vozimo Citroena. Ja ću odbaciti gdje god hoćeš, ja te vozim. Da, ajde da snimamo klip i iznenađamo ljudi s Citroena. Da li može Citroena pogura do 100? Te ovo mental breakdown, ovo mental breakdown. Iznađemo mi išće. Nismo probali test, da može. Da može od 0 do 100 u rikvir. Daj da probamo. Daj da probamo. Kreni ono, vrat, u charger. Uraz... Nećem, ja smislim da ti... Evo, molim te, vrat. Eee, tamo da vidim bateriju. Toliko smo namučili, vam osjećaj, bukvalno smo oduzeli, ne pita neko je godi čekao 2010. 2010. E, ali ništa doga se ne desilo, da nas uđe nije spalio. Hvala spala. Ne možeš spašiti. Imam tehniku, legnem i me pomeram se 15 minuta i uvek zaspijem. Stvarno, bez emocije. To ti je hard reset. Da. Ja dobijem Spider-mana. Hoćeš ovo ili ovo? Ne, ne, Spider-man mi je dosta. Ja vjerujem da si radio mnogo glupih stvari u životu. Gde se ovo rangira? Između prvog i trećeg mjesta. Oooo! Iskreno. Evo, bar da Elon Musk ogleda, bar da se nasmije. Možda mi oprati što sam ti se javio na TikToku. Nikad nisam. Ovdje se završava moja YouTube karijera. Bila je kratka, ali jasna. Ti ja se ovako nisam ismeo. Ne znam, ne sviš kada se ovako ismeo, bre. Trenutno je 5 ujutru. Brate, ja sam će svan. A gledamo sunce, tebe tko. Znači, unsubscribe from my channel. Neću što snimam s Dario. Sad, brate, kad svi vidimo igramo šah i to je to, bre. Znači, ni za to nismo... Možemo krštenica.
Nježim da čujem za Teslu. Štreta se svak puk i ovaj zna. Ja ne moram god se da ubedim da ne kupite, ja samo pustim ovaj video, bre. Meni vin bar neće biti na dijeti. Ovo je moj kanal, sada, evo, to je novi video sljedeći. Idemo u šumu i pravimo kuću. To je to maksimum. Ja moram pomerim auto. Moram ga pomerim tamo. Što? Smeta mi, mnogo svjetla ima. Mislim smo... To je to, uspjeh vrat. Znaš što je meni ovo zanimljivo jedino? Što? Što astronauti ovako spavaju. Finalno lako noć. No. Ljudi, Amil još uvijek spava. Ja spavam po neki sat i po vremena. Ne mogu više. Ne mogu, prenaporno. Ja sam ogroman sam lik i koliko god ima prostora na ovom sjedištu, ja ne mogu da se uglavim. Znači, nisam ni svestan što sve desilo juče. Znači, stvarno volim Tesla auto i ne mogu provjeti više ni minutu njevu. Zašto sam ovdje? Što nisam kuć? Ne usreću se stvarno. Ne znam, te gleda, znači bar dva sata. Jel postoji možda jedna stvar koju smo radili juče i da žališ što si to uradio? Samo jedna stvar, ja znam da je teško, ali prvo da provodiš jednu stvar. Žao mi što sam ušao u auto. Bukvara. Moram nešto da uradim, možda imam ova priča happy ending. Pa mislim da se rastanemo, mislim da je to happy ending. Nisam imao nikakve očekivanja od ove avanture. 24 sata smo doživjeli toliko stvari. Imali smo uspone, a naravno i padove. Došlo je do toga da smo plakali, a i da smo se smijali. Desilo se toliko toga i jedino što mi krivo je što se završilo. Svega mi je najdraže što sam sve vrijeme bio iskren. Nisam se pretvarao, nisam pokušao da impresioniram nikoga, samilom sam podijelio neke lične probleme i uspio da mi da super savjet. Tako da ste upravo pogledali priču o tome kako sam ja obogatio svoj život za 24 sata sa novim prijateljem.